Ćao svima, ja sam Tara Simov, a vi gledate Kapiraš moment. U malo drugačijem izdanju. Danas ću upravo ja odgovarati na sva vaša pitanja. Srećni praznici! Prvo pitanje. Na koje načine te je uloga majke promenila kao osobu? Ja iskreno mislim da se nisam promenila ni malo. Mislim da tokom svog odrastanja sam nekako nailazila na previše prepreka i nekako se sve svelo na to da se ja za nešto borim. Da li za sreću, da li za ljubav, da li za porodicu, da li za prijatelje, da li za novac. I negde sam tokom godina tih svih muknih i nakon svih tih mučnih godina sam negde dostigla te neki vrhunac te mirnoće, a to je upravo sada kada imam Nikolaja. Mislim da je Nikolaj iskopao sve moje vrline i neke dobre karakteristike i s time što sam postala majka sve to isplivalo na površinu i negde su te negativne negativne karakterne osobine zatajile. Iskrena da budem, mislim da se nisam promenila, mislim da su se samo pozitivne stvari kod mene istakle dok su se negativne pritajile. Šta je za tebe sreća? Danilo i Nikolaj. Iskreno, njih dvojica su mi trenutno sve na svetu i to je moja jedina sreća. Šta kažeš na to što te je Tijana M. otpratila zbog Vuk Moba? Iskreno, ne znam. Meni je to baš stvarno i klinački i nekako prevaziđeno, pogotovo Instagram, društvene mreže, praćenje, otpraćivanje. Ja sam srećna žena, zauzeta žena, imam dete, tako da to nešto što je bilo dok sam ja bila klinka, meni se neko dopadao, ja nekom i tako dalje, stvarno ne mislim da su to razlozi da se prekida neko, da kažemo, poznanstvo i drugarstvo. U ovom slučaju Tijana i ja stvarno smo imale uvek odličnu komunikaciju, dogovarali smo se da mi dođe u emisiju i tako svašta nešto. Međutim, samo me jedno jutro dočekao unfollow. Ja stvarno niti pratim to, niti znam. Meni su to javili, da kažemo, imaju, jel da, ta podrška, fan baza koja prati na društvenim mrežama. Od njih sam saznala i mislim da je jako nezrelo. Šuška se da te je Danilo prevario i da si oprostila. Šta je prava istina? Što se tiče Danilove prevare, znači, ispirate mi mozak putem društvenih mreža zadnjih dana. Došlo je do emotivne prevare. Ja sad ne znam kako to da nazovem, evo vi mi ispravite ako ja grešim. Našla sam u neke poruke od pre par meseci sa nekim devojkama, nije jedna, više ih je. I da, oprostila sam. A kako je to prevara i da li je to prevara, to vi protumačite. Da li ti je žao što se ša opet dešava isto? Pa, ne mogu da kažem da mi je žao jer je sam kriv za to. Mislim, u situaciji gde si ti za 3 godine izgubio 3 devojke, tačnije 2 žene i 1 devojku, ajde kažemo 3 žene, onda je definitivno problem u tebi, zar ne? Tvoje mišljenje o realitiju sada? Generalno o realitiju, ne bih to komentarisala jer opet sam učesnik bila istog i ne mogu sad da sedim i da osuđujem ceo taj projekat jer ja sam svojevoljno pristala na isti taj projekat 3 godine za redom, ali mogu da iskomentarišem ovaj zadnji projekat koji je katastrofa. Znači, od učesnika do tematike, do voditelja, nekako sve je nekako izgubilo smisla. Osim toga, tačno se vidim, mislim, ja pratim i verni sam ovaj, što se kaže, fan realitija. Pratim, da kažemo, da li iz neke tihe patnje za tim mestom ili iz nekih starih razloga. I dalje pratim, prosto ne mogu da vidim ništa što mi je zanimljivo. Ali ajde što ne mogu da vidim ništa što mi je zanimljivo, nego sam primetila da tipa gledam stream neki i sede tipa 2-3 ljudi, komentarišu ko šta radi zbog realitija, ko je kad gleda u kamere, ko je šta smislio pred reality. Sve je nekako to, da kažemo, ispušena fora. Iz razloga što su svi ovi novi učesnici i svi koji će nadalje ulaziti narednih godina, u tokom ovog godina, kad god i šta god, mislim da su se svi bazirali na tome da je sve to reality. I nekako se svi trude da uđu sa nekom pričom, svi znaju gde su kamere, svi rade sve zbog kamera, zbog neke javnosti i tako dalje. Tako da, baš fuj. Šta da se radi? Smisli neki novi koncept. Jer ovo je predosadno.
Da li planiraš drugo dete? Naravno, planiram i drugo i treće i četvrto i peto. Jedini razlog zašto sad, ne kažemo, ne mogu odmah da postanem opet mama, jeste taj što sam se porađala carskim rezom, pa prosto se preporuka lekara da se napravi neka pauza barem od 2 godine. Ali ja se nadam da će malo pre. Da li ti je žao što si zbog realitija poznata sada kao narkotika i uz tvoje ime idu najgori epiteti? Zavisi iz kog aspekta gledate. Što se tiče te narkotika, meni je to toliko degutantno. Iz razloga što ja stvarno nikada, mislim, meni je jako glupo što ja moram u sve ovo da pričam, ali ajde kao pristala sam da me napadnete sa vašim pitanjima. Prosto mi je nepojmljivo da neko mene komentariše kao narkomanku zbog toga što sam ja nekad nešto u životu probala i to rekla. Tako da, ja mislim da se narkomani nalaze u ustanovama, leče se od narkotika ili su se lečili. Ja se nikada nisam lečila, niti ću se lečiti jer nisam narkoman. Hvala. A što se tiče drugih epiteta koje lepe uz moje ime, to je, izvinjam se Novom Niškom, prosto svaka devojka koja je ikad ušla u reality je za narod p***ka, ona reč na k i tako dalje. Sad, zašto je to tako? Ja prosto ne mogu da razumem po čemu su, na primjer, ovo ljudi zaključili da je Jelena Pešić ili Jovana Ljubisavljević k. A opet su iskomentarisali to tako. Tako da, evo, nabrala sam, tačnije, 2 žene za koje ja smatram da su u realityu pokazale sve svoje najbolje osobine. Između ostalog, Jelena je sada majka 2 divne ćerkice i nije imala ni jednu vezu u realityu. Tako da, i te dve žene sada su najodvratnije vređali, koje ništa nisu uradile, ništa. Znači, ni jedan posao onoga što sam ja uradila, pa su opet bila najgore. Tako da, mislim da taj deo publike koji prati reality je ograničen i prosto ljudi koji komentarišu ljude na način na koji komentarišete vi mene ili od druge učesnike, mislim da je to ipak do vas. Ne bih se iskreno, da kažem, ja sam bila neko ko se toliko vređao na te stvari, tačno je bio uvređen zbog svih tih komentara, potresala sam se godinama i tako dalje, međutim došla sam do zaključka da ste to sve zapravo vi koji mi to pričate. Naravno, šalu na stranu, postoji, da kažemo, dosta nekih normalnih ljudi koji to prate. Ok je da me osudite, da kažete da neki moj postupak nije u redu, ali kletve, psovke, takve uvrede koje sam ja doživjela od strane države u kojoj živim, tačnije od svojih Srba, je stvarno bez komentara. Tako da, mislim da ljudi koji su... taj deo publike koji toliko psuje, kune i vređa po YouTube komentarima, putem društvenih mreža i tako dalje, mislim da su to sve ljudi kojima treba pomoći. Tako da, šta je tu je? Meni je važno da moje okruženje, koje je i tekako malo u zadnjih godinu dana, a također svi neki novi ljudi koje upoznajem, stvarno nemaju neko ružno mišljenje o meni, niti Danilova porodica, niti moja porodica, tako da... To mi je nekako najvažnije. Čovjek tek kad me upozna, skapira neke stvari. To da sam se ja pobila 5 puta, 10 puta, 205 puta. Ili ne znam ti ni ja šta radila, to su opet, da kažemo, neke žute minute. Neko je eksplozivniji, neko nije. Ako zbog toga treba da me prati i pitate da sam najgora osoba na svetu ikada do kraja svog života, onda svaka vama čast. Neostvarena želja. Kako se to kaže? Skydiving? Da, skydiving. Skydiving! Želim da... skočim iz aviona sa padobranom. Da, to je definitivno moja neostvarna želja. Ne mogu da nađem nikog ko želi to sa mnom da radi. Ja sam pitala Danila, on kaže da mu se stvarno to ne radi. Tako da, ako ima neko ko ima herca i ko bi volao da učestvuje sa mnom u tome, nek mi se javi. U kakvim si odnosima sa trećim dva? Pitanje koje nikako da prestane da se postavlja. Ja sa trećim dva ne komuniciram. Treće dva ne postoji. Jedini moj prijatelj koji je ostao iz... cijele te grupacije, jeste Milan Petković i ovim putem ga puno pozdravljam. Možeš li nabrojati 3 stvari zbog kojih se kaješ? Što nisam ranije otišla od kuće. Ša. Celokupan reality. Eto, to bi bilo to, eto, to su te 3 stvari, tako da, da. Ko je po tebi najgori čovjek iz realitija? Pa ima ih dosta. Ali ajde, ovo izdvojila bi nekog,
da kažem da ne budem pristrasna i da ne komentarišem ljude koji su sa mnom imali nekakve veze, jer to bi kao bilo malo glupo, zar nije? Iskomentarisat ću da je to definitivno Janjuš. Janjuš, Tomović, Milena Kuma, znači ono je strašno. Tako da, eto, nek budu Tomović, Janjuš i Milena Kuma. Ajde malo da je obrazložim, zar ne? Janjuš je neko koji je nama tokom svih ovih godina samo pokazivo da se kači na neke mlade devojke, zarad neke priče, zarad ovog, zarad onog. A nekako smo videli da ni ispo pravi prijatelji, ni Stefanu Kariću, ni Caru, ni bilo kome. Videli smo svi, u stvari, tačnije, da nakon svakog reality oni se svi nešto druže napolju, pa se sledeće godine drukaju, pljuju, svađaju, tuku i tako dalje. Tako da Janjuš je bio glavni učesnik svih tih priča, tako da samim tim bih stavila njega na prvo mesto. I također bih izvojila jednu činjenicu, to sam, kao što sam rekla, verni sam fan realitije i tekako pratim. Iskomentarisao je kako on voli samo, tipa to je bilo juče, kako je, voli samo svoju ženu, kako se samo njoj nada i ne znam ti nije šta. Ovo mu je kao tipa 15. devojka za 5 sezona. Gdje na kraju dolazimo do toga da su i on i njegova žena u nekom dogovoru gdje faktički zarađuju tako što ona glumi neku žrtvu napolju ili on pravi od nje žrtvu i tako dalje i tako dalje. I ona koja je ostala sa njim posle 10-15 devojaka promijenjenih za 5 godina na javnoj sceni. Da, ajde da kažemo da je sazvala da je u kafani bio s nekom, pa ne znaš da li je istina ili nije. Ali toliko devojaka javno, pritom kakve klipove ima sa određenim devojkama, da ne komentarišem, i ti ostaneš sa njim i kao šalješ mu stvari dok on spava s drugom ženom u gradu. Ne znam, sve mi je to tako, eto, to vam je oličenje Janjuša. Što se tiče nekih drugih ljudi, tu sam navela Tomovića, eto, mogu da kažem, tu sam i malo i pristrasna, prosto se dokazalo da nikad nikome nije bio prijatelj i da je svačiju tajnu izdao, da je svakog na neki način povredio, tako da samim time bi ga izglasala kao najgorog čovjeka. I treća osoba koju smatram najgorim mogućim čovjekom jeste Milena Kuma. Milena Kuma poznatija kao kuma Ane Ćurčić, tačnije žene zbog koje je ušla i omogućila sebi bilo kakav vid zarade putem realitija. Također žena koja je 3 mjeseca mučki istu tu osobu, istu tu svoju kumu vređala, ponižavala, drukala, lagala, izmišljala i šta već sve ne. Tako da oličenje najgoreg mogućeg čoveka koji može da se rodi jeste Milena Kačavenda. Za nju, mogla bi da sedim 5 sati i 5 sati da je vređam, meni je ta žena toliko nepodnošljiva, toliko nesnosna, toliko aljkava, prljava, odvratna. Svaki deo njene duše je meni nejasan. Kako ti možeš sa nekim da održavaš prijateljstvo 15-20 kusur godina i da na kraju svega toga zbog neke popularnosti ili čega već sediš 3 mjeseca, ni te ko šta pitao, ko je šta pitao Milano? Ko je nju pitao šta ona misli o Ani Ćurčić? I kako je Ana Ćurčić tema ovog sad realitija kada je žena bila u prošlom realitiju? Niti je u ovom, niti je tema, niti je taj drugi čovjek tu, ništa se vezano za tu temu u tom istom realitiju ne dešava, osim što je ušao neko koje poznaje. I taj neko je silom prilike kuma te iste žene, ili su se tako nazivale obrni okreni, i ti posle 20 godina prijateljstva s nekim odeš na televiziju ispričaš što lažeš, što istinu, napljuješ i tako dalje. Tako da Milena Kačavenda definitivno odnosi titulu kao prvi najgori čovjek na svetu, a ne u realitiju. Da li bi oprostila Danilu prevaru? Pa mislim da sam to uradila, ali nisam sigurna, pošto ja na primjer prevarom smatram i dopisivanje, i gledanje, i ćaskanje, i lajkovanje. Prosto meni su te neke stvari nedopustive, mislim što si sa mnom ako ćeš da gledaš u druge, zar ne? Pogotovo te neke ćaskanje i dopisivanje, to mi je, znači, bolje da si spavao s nekom nego da si se dopisivao realno. Ali šta je tu je? Što se tiče praštanja prevare, fizičku prevaru nikad ne bih oprostila. Da li možeš reći da si ispunjena i srećna osoba? Iskreno da, jer imam posao iz svojih snova, imam još jedan posao sa strane, imam dete, imam divnog izabranika, stvarno mi je sve potaman, ne bih se žalila što se kaže. Svi mi imamo neke uspone i padove što u vezama, što u brakovima, što u porodičnim odnosima, ali iskreno mislim da je sve došlo na svoje mjesto u zadnjih par mjeseci i što se tiče, čak sam i prekinula svoje porodičko koliko mi posao nedostaje,
Da, malo sam sad, da kažemo, nesnađena po nekom pitanju slobodnog vremena, ali bolje da nemam slobodnog vremena i da sam zaista ispunjena i srećna, a mislim da napokon jesam. Još samo tipa 5 beba i 23 psa i kućica sa dvorištem i to je to. To su mi kao neostvarene želje. Da li postoji novac za koji bi opet ušla u reality? Apsolutno ne. Znači, apsolutno ne. Ja ne znam, prvo, ja novac nikad nisam ni dobila. Prvo to. Novac nikad nisam ni dobila, tako da ne znam kakav je osjećaj naplatiti svu onu muku koju sam prošla. Samim time ne bi prošla ni raj. Iskreno, da budem, ni raj ne bi prolazila kroz reality, znajući da neće dobiti novac, tako da sve to što je tako, da kažemo, namešteno ili se ljudi tako dogovore ili šta već, gde ti ne znaš da li ćeš izaći s novcem ili ne, prosto katastrofa, iskreno. Ja sam neko ko je ušao u posljednju zadrugu koju sam ušla, ušla sam s namerom da kupim sebi stan i obezbedim sebi život, pošto moji roditelji to nisu radili za mene. Niti sam imala gdje da živim. Htjela sam da prestanem da plaćam kirije i da omogućim sebi da imam svoje stančići i neke, da kažemo, minimalne troškove na mjesečnom nivou, s obzirom da svi znate koliko iziskuje kada ste pod kirijom. Ostavila sam čak i svoj bankovni račun jednom prijatelju koji bi vodio račun o svemu tome i svakog mjeseca po mojim uplatama da meni faktički plaća stan, otkupljuje stan. Oni su meni platili 2 mjeseca, treći, četvrti nisu, ja to nisam mogla da saznam. Primijetila sam da se nešto čudno dešava, tači da meni ne stižu stvari, ne stižu mi čestitke, nešto je sve bilo čudno. Ja sam tada pobegla iz realitija i sa benzinske pumpe okrenula svog prijatelja da ga pitam šta se dešava, rekao mi je da već 2 mjeseca nije bilo nikakve uplate. Tako da, izgovori za to su spavala si, a mislim, ja imam lekarski izveštaj da smijem da spavam zbog srčanih tegoba. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, sve to što meni nuliva sigurnost, pogotovo sad u situaciji gdje imam dete, apsolutno ne. I na kraju dana, šta ću ja u realityu kad sam postala majka i čeka me mnogo lepši posao od tog, a to je da budem roditelj. Nešto što drugi ne znaju o tebi. Mrzi me da jedem. Ja sam to skoro skapirala, pošto u zadnje vreme pokušavam da skontam zašto mršavim, zašto nikako da se ugojim, toliko trudim se da se ugojim, radim na tome, krenula sam u teretanu, idem već jako dugo, tipa 3 mjeseca idem u teretanu. Nekako sve radim što je u mojoj mogućnosti da se nekako ugojim. I skapirala sam da je moj najveći problem što mene mrzi da jedem, mene mrzi da žvaćem. I ne znam šta me nateralo, uđem ja da gledam neke stare klipove iz realitija i vidim, nađem par klipova gdje jedem neke makarone i komentari idu, ova Tara ne žveće, ona samo guta. Tako da, bit će da je to. Vrlo to niste znali. Mrzim da jedem. To bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali. Imali ste prilike da mi postavite najneprijatnija pitanja moguća. Nadam se da ste zadovoljni odgovorima i vidimo se sljedeće nedelje.